Eto, dobrodošli i dobro jutro u drugom dijelu obavljanjem pretraga za našeg bebača. Drugi dio će se danas sastojati od švarcove. I petove bolnice, vidjet ću koliko ću stić. Sastojam da zbog jedne pretrage moram do 10 sati doći. Ne znam koliko ću ovoga. A to ćeš doći, tu te brzo prodivaj. Kažeš da si trudnica i to je to što se. Da. I tako, eto ljudeki, vidjet ćete sve danas, di danas sve uvijem. Radimo, putujemo po gradu. I eto, šta da drugo velim. Još dan danas sebi ne mogu vjerovat da sam budući tata. U malo mi je to jako čudno kad kažem da sam budući otac, da mi je Gogica trudna. Tak da ono, malo se još na to moram priviknut, ali eto, iskreno vesel sam. A i vidimo da ste nam pitali po našem zajedničkom Instagramu da želite video o priči o bebaču i eto, ja sam primio to na znanje, bit će tokom ovog tjedna ili možda u idućoj godini. Moramo vidjeti sad koliko videa imamo da baš opet naš kanal ne pretrpavamo, ali eto, imamo ga na pameti pa ćemo neki lijepi video složiti i o tom. E sad, šta dalje reći? Idemo prema Švarcova i vidjet ćete točnije. Javljat ćemo vam se tamo i Goga, daj ti nešto. Ništa, idemo na vađenje krvi i onda vidjet ćemo koliko je gužva. Možda kaže, možda i budem i prije primjena pa prije završimo. Da. Pa onda uspod možda me i vidite da opet neće njupam. Njupam. Kao što znate svi, dok se krvađu. Morate nešto njupati. Morate ići na tašte. Onda tek poslije vađenja krvi morate njupati. Možete nešto pojesti, popiti. Njupati, da. 3, 2, 1, am! Da. A mi se vidimo. Pozdrav. Eto ga ljudeki, mi smo Švarcovu riješili, izvadila je krv, dala urin je dala i to je to. I sad idemo polako prema Petrovoj. Sutra diže od 1 do 3 i sada što kaže Goga. I doktorica je u 1 sat danas dobiva nalaz. Da. Tako da će ovoga... A mi ćemo, joj kako, mi s Petrovoj. Mi sad idemo tuda. Eto, idemo s njim. Tako izlazimo na Petrovu pa idemo prema bolnici. A mi idemo... Pa ćemo vidjet šta će reći ovi. Da, mi idemo prema Petrova i eto, iza nas je Švarcova. Tu smo bili u toj zgradi vadit krvi i sve ostalo datke nam je trebalo. Još jednu bolničku pretragu na mikrobiologiji moram napraviti sa urinom. Da. Ali to moram ja sama prvo doma dat. I to je to, ljudjeki moji. Šta drugo reći? I onda nositi. Da, i u četvrtak ćete vidjeti da se putuje na Rebro. I riješimo to. I već od petka, ako doktor, sad, ako brzo dobijem pregled kod ginekologa u Petrovo, ako on kaže da se može uz nekako... Delati i ne znam kaj. Smanjenje. Ajde, mi prođemo, a ti onda... Čuj, nis čudno. Smanjenje radne aktivnosti, znači da se ne misli smanjenje radne, da ću moći sve raditi osim za sve. Sagnije će li odi tu rupu da ovo pustimo, jel ova je. Ajde, vergraj. I to je to, eto. Vidjet ću šta će mi reći, ako uspijem da ovo je brzo sad. Ma, očiš, kaj ne bi dobro. Ništa ljudeke, mi se vidimo pred Petrovom, javimo vam se ispred grade. Da. I to je to. A mi... Vidimo se. Dragi naši, dobro jutro. Dobro jutro. Znam da smo vam već dosadni ko cvrčici, ko na grani. Ali eto, šta je tu je, eto sad... Mi danas idemo na pregled kod ginekologa, jer smo bili naručeni za danas u 9 sati. Tako je. Danas je inače srijeda.
21. ako se ne varam. Bravo, oho. Imamo neki kratak novitet. Čekaj ribice da napravimo jedan sat. Da se vidimo. Eto ga. Tako da, da danas idemo kod liječnika. Idemo u... U Petrovu bolnicu. Tako je. Idemo vidjeti kak će pregled i proći. Pa ćemo mi to javiti. Dakle, meni se sad prima jedan liječnik. Liječnik će od profesorica koja nije sad momentalno danas. Čini mi se koliko sam čula jučer od sestre koja nas je zaprimila i koja nam je dala narudžbu. Da ona, čini mi se jučer bila ili kad, da. Na imala ambulantu. Ha, dobro, nadam se da će biti sve u redu. Ja se isto nadam. Ma dobro, nadam se, vjerujem. Ja do sad je bilo sve u redu, makar nisam na vrijeme ni išla ni na test radi, ni na pregled, ni ništa. Tako ja mislim da će biti dalje. A šta reći, malo mi je krivo, gledaj kad gledam stvari, malo mi je krivo što nismo na ranije radili testa, bože moj. No bitno da je dijete okej, okay, znaš šta. Dijete je okej, okay, da. Ono, hvala dragom Bogu. Da. Dragi Bog se pobrinuo da to bude sve u redu. Da. Ja inače pijem lijekove koje mogu škoditi djetetu, kao što sam već više puta rekla. Ali hvala Bogu, izgleda da je tijelo samo od sebe počelo čistiti to. Ne, uopće ni misleći ja da bi moglo to biti razlog toga. Jer to mi je bilo prvi, zapravo jedan od prvih simptoma kad malo bolje okrenem film. I da zvislim, jer su tablete počele se izbacivati iz organizma i ja sam se počela gušiti jako od toga. Meni je stalno se želio diza, znači to mi je trebao zapravo biti, početi biti sumnjivo jer te tablete mi nikad nisu radile. Trebalo ti je to, kako kažu oni, početni alarm. Da, trebalo je, da. Da. Ja čim tijelo nešto odbacuje što trebalo do sad nije nikad kontrolu. Odbacivalo i normalno je reagiralo i sve, znači... Eto, što drugo reći, lijepo nam je, uživamo zajedno, eto, meni je drago da mogu nekim stvarima sudjelovati, naravno, ako će trebati davati bebi krv, stani vogi, crvene, ako za bebu bude trebalo davati neku krv ili nešto, tu smo i... Ti moraš ići na vađenje krvne grupe da vidiš da li možeš. Donor, ja mislim da ti ako i iste lijekove koje ja pijem, ja mislim da ne možeš biti donor. Dobro, mogu, dobro, da, mogu kinu tablete. Ide jedan doktora, pa ću vrlo rado napraviti. Ako trebam ići doktorici, ja ću se nadati reći da mi je hitno. Kužiš. Čekaj, nije još moći. Vjerojatno će doktor i tebe zvati unutra nakon pregleda. Ako bude trebalo, ja sam tu, zašto da ne, pa neće izbjegavat. Ja sam tu, što se tiče tih dijelova, rekao sam ti što kad je beba u pitanju, tu sam, neće bježat od odgovornosti, zato sam tu. Ja nisam ko neki drugi... Joj, zavljeni, opet radi, idemo prije. Ja ne bi ovaj, ja nisam ko neki muškarci kaj ostavljaju svoju djecu i ženu u opasnosti, ne. Ja želim biti u opasnosti zajedno s vama. Ako treba da sve ide, na sve ide. Ako je potrebno moj život za dijete, dao bi. Tako da ono, bitno je da je mladi život sretan i vesel. Mislim, znam da toga neće doći, ali ono, hoće biti da i ti sva. Nadravne ljubav živjela i da ti vidiš koliko mi je stalo do tog djeteta i tebi i meni, tak da ono, nema tu što neće biti i tako. Eto ljudi, mi se malo po malo približavamo Petrovoj bolnici. Sad nećemo više ništa. Nećemo ništa, javit ćemo vam se kad izađemo van. Da. Tako da, ono, možda ćemo, ako budemo imali vremena, javit ću se u čekaonici zajedno, ali nemojte misliti da, ako nema tog videa, znači da nismo mogli, ali eto, šta drugo reći, eto, mi se vidimo
u idućem videu. Da. Evo nas skoro pred gradom. Za neki sat vremena. Da, i tako. Imamo još vremena do čekaonice i to je to. Ok. Ništa, evo ja pušim još sam sunite. Da. Pa, nešto je za nos. Vidimo se, čao. Vidimo se, čao. Hvala nas ljudek i mi smo pred Petrovom. Ono smo pred Petrovom. Tako je. Mi moram izvačiti opet faktor. Moraš. Tu smo. Tu smo i sad skrećeš. Čekaj, čekaj. Mislim da da. Ja sam već zaboravio. A tu ti piše 3. Da. Tu piše 3. Ali, kako... Da, da. Sad ćemo mi snimit ljudima. Da, da. Kaj? Ovdje ulaze i tamo. Tamo, kroz tube. Evo, ljudeki, mi smo u Petrovoj 3. I šta drugo reći, tu ćemo vidjeti što će moja gogica obaviti i vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Tako je. Eto, dragi naši, mi smo... Obavili za transfuzijskom Petrovom 3. Petrovom 3 i šta reći? Sad idemo u Petrovu glavnu, u bolnicu se prijaviti. Danas su mojoj dragoj zaručnici vadili dva puta krpa. Mislim, stvarno sram istit bilo. Mislim, bolje da su meni rekli, ja bi je vadio nježnije krv. Mislim, nja. A šalim se. Ako ništa, sad idemo u bolnicu gdje su sad porođajne stvari i tamo ćemo vidjeti što će nam tamo reći i javljamo vam se i od tamo da završimo vlog, a da sad eto, da sad ide sve uspješno kako mi ono kažemo, kako smo mi poplanirali. Da, mi sad mislim da bi danas, računam da bi danas eventualno do četvrtka mogli sve dovršiti, s obzirom da imam ovoga neurologa tek. A to će vjerojatno i farmakologa onda imat, ali će me on poslati automatski. Pa ne znam, jel bi ti ovim... Pitaću tu, ali da. Ako ne onda, ako je to vezano za neurologa, onda moramo da. Ovoga je. Na Rebru. Da. Da će mi vjerojatno na Rebru poslati. A istina, poslati. Da. Da ćemo mi pljujek i ništa, šta, evo nas. Mi smo od Petrove 3, vraćamo se u glavnu zgradu i ha, možemo i ništa, eto, penjamo da. Se lagano. I vidimo se... Ali u suprotni smjer. Tako je. Ali i vidimo se onda. Ulazak, a tu je za izlazak. Da. A mi se vidimo... Da. Uvidimo. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši... Sve je rješeno za sad. Za sad je sve rješeno. Na 4.1. smo mirni. Da. Eto, da vam opišemo šta smo radili ovih... Pa jedno, koliko je sad, skoro 12, znači 3 sata. Prvo kad smo ušli u bolnicu, Gordana se prijavila na upis bolesnika. Dobila je papire, otišla je opet dati urin i onda smo čekali zajedno. Dosta dugo smo, nekih 40 minuta smo čekali i šta smo još radili? Iza toga išli na kod doktora, znači na pregled. Da. Doktor je rekao da se vratim u najprije na vađenje krvi pa na na ultrazvuk kombinirani, zato što je doktorica napisala to s obzirom na moje ovoga lijekove i sve skupa. I to je to, i sad i onda sam ponovno bila, izvadila krvi, ponovno na ultrazvuku i to predala i sad čekamo nalaze. Tako je. I što reći, eto, dobrih 3 sata smo prosjedili, čekali u redu. I eto, da, jako mi je drago, jako mi je drago da je beba u redu jer i da je s njom sve okej. Okay. Kažem Gordani da sad nema saginjenja, nema ničega. Da, ako treba, ja ću se podmetnuti svoju kičmu, ja ću sve raditi, što god bude trebalo, nema što nema. Bilo koji posao, ako treba preuzeti i kućanske poslove, preuzet ću ih. Dok ona ne rodi, mislim, trudnoća se čuvat mora, a dragi moji, to je, eto,
kaj da drugo velim. Presretan sam što ću postat u šestom mjesecu. U šestom mjesecu tata, a Gogi moja mama. I eto, što drugo. A mi se vidimo u sutrašnjem videu koji kaže putevi da idemo na Rebro. Na Rebro. A da tada zapratite nas, komentirajte videe i lajkajte naše objave. I posjetite naš Instagram profil i tamo ćete vidjeti gdje smo bili, šta smo radili i tako. I pošaljite nam neke poruke u inboxu Instagram. Pozdrav!